ću ukratko da predstavim predlog lokalnog akcionog plana, da se iskreno nadam da ukoliko imate bilo kakve sugestije i primedbe, možemo i to da uvrstimo u konačan izgled akcionog plana. Ono što bi ja navela, pre svega, što je meni bilo bitno na predavanjima koje Venice organizovao, to je podatak da gotovo 40% populacije u toku svog života ima potrebu da ima nemogućnost da realizuje neke svoje potrebe. Znači, pre svega, to nisu osobe s invaliditetom, Svetska zdravstvena organizacija kaže da njih ima 10%, to su i majke sa malom decom, to su trudnice, to su starije osobe, rekovalescenti, tako da je meni taj podatak bio jako važan, činjenica da svako od nas u nekom trenutku u životu može da imati takozvane specifične potrebe, mada bih rekla da su to potrebe koje imaju svi ljudi podjednako, nisu specifične, svako od tih ljudi ima istu potrebu kao i mi. Dalje, što se tiče zakonodavstva Srbije, ovde je pobrojeno samo nešto od pravilnika i zakona koji u stvari daju potpuno poštovanje svih ljudi, međutim situacija na terenu je potpuno drugačija. Takođe, postoji evropski koncept pristupačnosti koji je razvijen u svim zemljama koji se jako poštuje što se tiče prava ili osoba sa invaliditetom. Kod nas je situacija drugačija. Inače, pristupačno svi sami možete da shvatite šta jeste nešto što važimo potpuno različno za svih osoba, pre svega tako što se treba da bude zdrav, da bude bezbedan, da bude jako funkcionalan, da je čitljiv, da ono se sve slaže i da je razumljiv, a naravno i lep na oko i to je taj koncept i granja za sve koji je dostupan apsolutno svakom pojedinu. Inače, ono od čega smo mi krenuli prilikom izrade lokalnog akcionog plana jeste ta analiza. Ideja je bila da mi probamo da vidimo kako je u toj stanju na terenu. Sastavljen je upitnik i upitnici su prozvađeni u 40 javnih objekata. Mi smo čekali i dobili odgovor, zahvaljujem da se uvodi svima. Probali smo da na osnovu rezultata koje smo dobili napravimo neke kategorije. Došli smo do zaključka da imamo tri vrste od objekata, imamo takozvane crvene objekte koje su potpuno nepristupačni, odnosno većina ovih kriterijuma nezadovoljavajuća. Imamo žute objekte koje su delimično pristupačni objekti, imamo zelene objekte koje su potpuno pristupačni, a njih u ovom slučaju uopšte nema. Na osnovu upitnika određene tabele pristupačnosti javnih objekata i ja bih ovdje skrenula pažnju da kad se kaže na pristupačnost u javnom objektu, najčešće se to misli, misli se samo na rampu. Mislim, ono što je ovdje jako bitno, to su pitanja koje su se odnosile na to da li postoji parking mesto u neposrednoj blizini objekta za osobu s invaliditetom, da li postoji prepreka, da li se ulaz jasno razaznaje, da li postoji aktivna traka ili osoba u instituciji koja je obučena da daje osnovne informacije ljudima koji su slabo ili slepi. Pratit ćemo se kasnije na ovu tabelu koju će ono stvari da bude i osnova i motiv za našu diskusiju i eventualno za neke zaključke za koje treba da dođemo. Na osnovu mapi ovih analiza, na osnovu ovih analiza napravljena je mapa pristupačnosti. Ideja je, u stvari, sad bih ja sam rekla da na osnovu ovih upitnika mi imamo 22 nepristupačna objekta i od toga imamo 18 delimično pristupačnih objekata. Ovo je mapa pristupačnosti gde su objekti definisani položajem i time koliko su pristupačni. Mapa će biti interaktivna, naći se na internetu i mi se iskreno nadamo kako se projekti bude realizovali i kako objekti budu prešli iz crvene boje u zelenu, da će se tako i ova mapa menjati i da ćemo za neke 10 godine imati podatke još po službu pristupačnosti za sve svoje korisnike. Na osnovu analiza mi smo pokušali da nekako definišemo ciljeve ovog akcionog plana. Imamo kratkoročne ciljeve kao što su usvajanje lokalnog akcionog plana čiji se završetak očekuje uskoro i povećanje nivoa pristupačnosti u svim objektima koji su trenutno izgradnji. Ili aktiviranje nekih postojećih, kao što su, na primjer, ulaza u poštu koji trenutno ne funkcioniše, a postoji rampa za osobe koji su korisnici invalidskih kolica. Tako da to su neki kratkoročni ciljevi, dok smo dugoročne ciljeve
definisali takođe kroz dve faze. Neko očekivanje da u narednih 10 godina, kao što sam rekla, nivo pristupačnosti znatno poboljšamo. Prva faza jeste prvih 5 godina od 2013. do 2018. gde smo prepoznali one objekte koji su prioritetni. I tu pre svega smatramo da su to predškolske, školske ustanove i ustanove zdravstvene zaštite. Takođe, bitno je da ćemo se tu poklopiti sa uvođenjem inkluzivnog obrazovanja u školski sistem, jer trenutno imamo jako lošu situaciju u školama. I takođe smatramo da je jako bitno decu upoznati i naša namera da ubrzo ne dođe za tim da postoje ljudi koji su drugačiji od njih. Druga faza jeste do 2023. godine, narednih 5 godina, kada se nadamo da ćemo uspeti da realizujemo povećamo pristupačnost sa svim ostalim objektima. E sad, ide spisak objekata, odnosno liste prioriteta za 2013. i 2018. godinu, to su sve malo pre ove pobrojene institucije predškolske, školske i ustanove zdravstvene zaštite. E sad bi, ono što jeste, naredni korak jeste izrada konkretnih projekata, a ovde postoji jedan primer, u pitanju opštinski uslužni centar. Pre toga napomenula bi da je udruženje Feniks preko javnih radova sklopilo ugovor sa direkcijom i kod nas će raditi arhitekta naredna 3 meseca koji će isključivo raditi projekte na povećanju nivoa pristupačnosti objekata od javnog značaja. Ova opština je krenula od uslužnog centra. Vidite jedan šalter koji će biti ovaj postojeće stanje. Na novom projektovnom stanju spuštamo šalte tako da mogu da ga koriste osobe koje su korisnice invalidskih kolica. Takođe imamo vrlo jasno obeleženu signalizaciju. Na podu vidjet ćete da imamo taktilne trake koje vode do narednog šaltera i one omogućavaju kretanje osoba koje su slabe ili slepe. Takođe, predviđa se i uvođenje induktivne tehnike, malo kad vam ja objasnila koja je funkcija. Ovako, ja bih s ovim primjerom završila izlaganje prezentaciju predloga lokalnog akcionog plana.